Imam nekoliko omiljenih kolega, Tvrtko Puljić iz Hrvatske je jedan od mojih omiljenih kolega sa kojim uvek imam tako jedan specifičan odnos i uvek je tu šala. Na olimpijskim igrama u Riju sam njemu i njegovim kolegama rekao, mi ćemo se sresti u četvrtfinalu. I oni svi srećni i radosni, kao napokon nam dolazi Srbija na crtu. Ja onako puštam da se vesele i samo dolazim i kažem, a što se veselite kad vi znate kako se završava ova utakmica? Ali sam u prenosu rekao na kraju da je tradicija to što treba se poštuje i da Srbija pobeđuje Hrvatsku košarci, ne treba tako odustati od tradicije koja nam je tako dobra. TV Lica, kao sav normalan svet, u 13:30, subotom, na prvom programu.